gde ste dživeri? Šta radite? Da sam mi se kanal zove Džive, zato što su me tako nazvali. Nazvali su me Džibe, ali pošto nema č na tastaturi, nazvali sam se Džibe. Shit, malo laga zbog frapsa, ali nema veze. I sad ćemo se malo sprdati po gradu. Nisam sve namestio, nisam namestio, ja, super. Ok, sad ćemo malo se sprdamo po gradu. Ajde, nađem neke žrtve, alo, stani. Imaš cool auto, ali ovaj je bolji. Hehe. Šta imaš neki problem? Imaš možda neki problem? Aha, a sad nemam problem. Beži, bala si, iako imam mislinicu health, ali dobro. Beži, milicija, ne milicija me juri. Više me ne juri, ha. Dođi vama pička ti materija, a dođi ti se zlovi, evo ti pička ti materina. Šta moje ne? Alo bre, šta stojite tu na sred puta? Cool auto, Aerosmica ili šta je već ovdje, ja mislim da je ova Aerosmica, dođi vamo, ovo sranje klizi mnogo, okej. Daj mi Aerosmicu, barem mislim da je Aerosom. Ja. Maš tamo. Elegant. Marš tamo, pičuka ti materina. Ne! Shit. Brže! 200 na sat. Tant. Evo ti. Ej, da, subujte kanal Vasa HD. To mi drug. Da. Subujte ga. Ja ga subove. Tek ga sam našao. Mislim, sve kanale koje trebate da subite ćete imati u description. Alo. A fuj bre. Baš tamo je ovo. Glupi auto mislim. Vidi kakav ja imam, brate. Iako ću koristim cheat, ali nema veze to. Bitno da imam strava auto, ne. Srve leđa. Vidi ovo. Kako strava auto. Iako njega nisam teo nekako pomogu. Teksture me zez... Ti ne smiješ da imaš takav auto. Nemaš dozvolu od mene da imaš takav auto, tako da mrš iz auta. To je moj auto. Ćao ribok. Šta ima? Mrš tamo. Okej. Ljudi, da li ste znali da auti mogu da lete? Da, ako je neki dovoljno brz auto, on može da leti, kao što vidite. Kao što vidite, ako je dovoljno brz, može da leti. I onda kad previše uspori, on padne. Recite zašto se to pojavljuje. Zašto je to tako? Ljudi, auto može da se teleportuje ako je negdje pao. Ti označite na mapi i kucite teleport u marker. Testirajte teleport u marker. A shit! Di mi auto? Ukrao si mi auto. Ma briga me di je auto, evo ga bolji auto. Nemate dozvolu od mene. Nemate dozvolu, nije bolje ali sve. Nemate dozvolu od mene bre. Vi imate lepši auto od mene, iako ja nemam auto. Ali nemate dozvolu. Bitno je da nemate dozvolu i ja mogu da vam vozim auto kada hoću. I da vam ne vratim nikad. Što nećete raditi, zato što će ovo da pukne. Shit, teksture. Vi ste destrukciju GTA Srbije. Alo bre, šta ste vi? Moje jedni. Još tamo policija. Šta radiš taksista? Šta ima, hoćeš malo se trkamo?
Nećeš. Pa ne smiješ da odbiješ. Ne smiješ da odbiješ ono što ti ja kažem. Ćao bre! Ne moram! Fuck off, bitch. Zapalio mi auto, gini deros. Babe nemaju dozvolu, tako da ne smiju da voze auto. Ni dede ne smije da budu sa njima, znači dete ne smije da bude auto, to je zakon džiberske države. To je zakon u državi džibe. Ja. U džibe državi je to. Inače imam i dalje onaj stari logo, mislim ono kad je bio Netball 1. Dobro, stare vremena. Mislim, prvi 30 minuta. Stvarno se tužbe, vrate. Ali ovo mi je nadimak. Jebi ga. Nadimak. Ne, ovo je Cabrio. Ili R8, nemam pojma. Evo ja mislim R8. Ne mislim. Iako ima znakove Cabrija. Baš tamo jebem. Baš tamo policija, nemate dozvolu. Nemate dozvolu iako ste policija, ali nema veze, bitno samo da nemate dozvolu i da mogu ja da vas dubijem. Da. A znate, ako ukucate tastaturi, dude, to će se stvori helikopter Srbije, znači bukvalno srpski helikopter. Normalno samo u modu. I ne može da poleti, ali kad kucate jump jet. Vama izbaci ovo jebote. I onda kliknete plus, onaj dinarski plus, i osmicu onaj kao na strelicu osmicu, i vi ovako idete. Da, prilično cool, a? Prilično je to cool. To što meni na ovom tasteru levo ne radi, pa moram A da kliknem. Super. Traži dozvolu sletanje, ne može, a? Jebi master. Čekaj, kako ste rekli, ne može? Pa može uvijek kad se vozite u srpskom avionu. Yeah. Okej, kao što znate, znači... A di mogu da sletim majmuni jedni? Pa možda da sletite di hoćete, na primjer, na tamo dole prugu ili negdje. Mogu di hoću! Super! Idemo, sletim di hoću. Di hoću! Yeah. Goodbye, motherfucker! Šta ako pukne? Puno vezi ako pukne! Bre, platite! Slažeš se time da je dobro kad pukne avion? Ste ga uništili? Ovdje ste uščudili da ste ga uništili. Stiže policija odmah da vidi da li ste ga uništili. Isključi walkie-talkie. Kako god. Uništi dokaze. Dobre, dokazi uništeni. To je to. Uništili smo dokaze, tako da nemaju nikakve dokaze da smo mi uništili to sranje, da smo mi uništili taj jump jet. Imate keca ili zastavu kako god hoćete, ali ja ga zovem keca. To zastava Pančeva. Jej! A zašto se na ovom mjestu dosta spavnaju ovakvi automobili? I Srbija unutra. Srbija. Ne Srbija, zvezda, crvena zvezda. Ćao taksista, ili ti imaš ovako cool auto? Nemam. Jebi ga, vidim da si ljubomoran. I sve to, ali... Ne sme niko da bude ljubomoran na mene, mora da umre. Svako je ljubomoran. Vidite, beži. Hoće da sakri to da je ljubomoran. Znači, hoće da sakri to da je ljubomoran. I brže od nas. Ali mi imamo lepši auto, iskreno. Ne šet, pobegao mi je. Nisi mi pobegao.
ti meni da neće ti, molim, mate. Gito, evo ti ga nabre, tako isto kad si ljubomoran na mene. Konkurencija! Okej, nećemo njega da diramo. Ja, brate, šta ima? Kako? Kako žena, kako deca, a zapalio si me, mrš tamo jeben ti imate! Vidite na mjestu da vidite dokaze, da uhvatite dokaz da sam ja ubio, da sam ja uništio Jump Jet. E pa nisam pička ti materina. Ok, sad ćemo da uzmemo neki normalan aviončić. Normalan aviončić, pazite, normalni, nije ništa malo, nego nešto srednje. Brate, rekao sam ne malo, ovo je premalo jebote. Jebote, ovo je nešto premalo, ovo je najmanji avion koji sam ikada vidjela. Jugoslav Einers, ne, ma briga. Ok, sad ću da spojila neki normalne veličine, ne onoliko mali, ne to, ne onoliko mali. Daj mi hidro. Get out hidra. Hidra, odjebi od mene. Vrš tamo hidro. Ok. Daj nešto što nije hidra. Ili onaj Dodo. Srednja veličina, sviđa mi se. Ok. Idemo! Tan tarara. A vidi, radi mi, može na levo. Ali neću da rizikujem. Ok, rizikovat ću, briga me. Boli me briga što mi u niti speedu ne mogu kad upalim nitro da slijeće. Da, normalno moram da ispadne taster. Super, ispao mi taster. Ispao mi taster, ljudi, čekajte. Brzo se vraćam. Idemo! Imamo li dozvolu za sletanje negdje? Imate na je? Imamo li dozvolu za sletanje, alo bre? Imamo li dozvolu za sletanje? Imate na aerodrom. Idemo na aerodrom! Idemo za Beč! Ja, shit! I vidi, brate, ali ja moram na plažu, ovo stranje, ne možete sad. Na plažu? Ne na plažu! Posjetioci ne bi volili, jebi ga sad, da sam ja sletela, mrš tamo u pičku materinu. Bre. Ovaj avion totalno nije moj. Da, totalno nije moj. Moj je. Niste je ništa čuli. Alo bre, koji retard je stavio ovaj avion? Joj, brate, koji retard stavio? Koji retard je ostavio? Ne, stvarno, koji retard, ne? Retard! Čuti, to što sam ja rekao, tebi se ne tiče. Bitch. That's very kind. Što se desilo? Ne. Da, ljudi, nema veze što se desilo. Ok, ljudi, to je za ovaj klip. Vidimo se u sljedećem klipu. A od tada, veliki pozdrav džibravrovci. Ćao!